Možda ćeš jednoga dana odoleti vremenu koje nas razdvaja i zaustaviti sve u nekom lepenskom oblutku da pripoveda istoriju naših večeri između prvog slova u trouglu kosmičke moći i spiralnog bila naroda koji još traga za korenima. Dragi gledaoci, dobar dan i ove subote u emisiji Oslobađanje istorije. I kako kaže naša uvodna špica, danas ćemo zaista zaustaviti sve u jednom lepenskom oblutku, jer naš gost danas je živa legenda, profesor doktor arhitekta Peđa Ristić. I šta dalje reći? Čovek koji je sagradio preko 100 pravoslavnih crkava širom zemaljskog šara, čovek koji je bio jedan od učesnika iskopavanja našeg najznamenitijeg arheološkog nalazišta Lepenski vir, čovek koji je ponudio svetu svoju rekonstrukciju kuće Lepenca, čoveka koji je živeo pre 9, 10, 11.000 godina na ovim prostorima i onoga koji je ostavio najmonumentalniju skulpturu i prvu skulpturu na svetu. Povod za naš razgovor biće novo izdanje, dopunjeno i prošireno, knjige Istina Lepenskog vira, čiji je autor Peđa Ristić, dopunjeno izdanje jednim poglavljem koje se zove Istorija prebijanja. Zašto je istorija prebijanja u našem životu, u našem naučnom svetu od važnosti? I zašto uvek jednopartijski sistemi donose istoriju prebijanja koju posle moramo da razlažemo na sastavne elemente kako bismo shvatili šta se zapravo dogodilo u prošlosti, jer naša emisija se bavi oslobađanjem istorije od svih onih falsifikata, laži, nametnutih teorija i ostalih stvari. I zašto je istorija prebijanja pre 50-60 godina bila prisutna u životu našeg današnjeg gosta? Evo, pričat ćemo sa njim o tome. Peđa, za početak, dobar dan i dobrodošli u emisiju Oslobađanje istorije. Bolje vas našli. Meni je uvek veliko zadovoljstvo kad sa vama razgovaram, zato što su ti razgovori ne samo puni autentičnosti o onome što se zbilo, na osnovu čega možemo da sklopimo jednu bolju sliku kako se to zaista dogodilo, nego zato što ste vi beskrajno interesantni i apsolutno nije neistina da su vas prozvali živom legendom koja još uvek hoda. Pa ko je to još imao takvu privilegiju, kažite? Dakle, vi ste čovek koji je za života postao legenda. Ajde da pričamo o istoriji prebijanja. Šta je istorija prebijanja zapravo u vašoj knjizi? To je jedan pregled događaja koji su se odigravali tokom vašeg studiranja, tokom kasnijeg boravka na Lepenskom viru, a koji ukazuju na to kako strukture moći i kako ljudi koji su odabrani od tih istih struktura moći mogu da komanduju, mogu da proizvedu neku, da kažemo, istinu koja pre ili kasnije, s obzirom da je na klimavim nogama, dobija jedan epilog. Šta da kažemo u prilog svemu tome? A vidite, istorija prebijanja počinje od vašeg rođenja. Malo pre smo pričali. Vaš otac i vaš stric, jel tako, su se rvali kada je vaš stric gazio šešir. Kada je gazio šešir, kada je čuo da su se vi rodili. To je narodni običaj.
Jeste, kad ste se vi rodili. Iskazio nov šešir. Znači, prosto je taj detalj dao, kako bih rekla, na neki način je dao ono što će, sliku onoga što će se dešavati u vašem životu u budućnosti. Pa da idemo dalje. Ajmo. Pošto je moj otac bio vrsni inženjer, pošto je studirao u Engleskoj, pošto je specijalizovao samo ono što se moglo u Engleskoj specijalizirati, kad se vratio ovde, bio je vrlo tražen i pitali su ga zašto se vratio baš u Jugoslaviju, jer sa mančesterskom diplomom mogao da ide bilo gde u svetu. Vratio se, zamislite zašto, ne iz nacionalnih pobuda, nego zato što je ovde mogao najbolje da zaradi. Nije za četiri godine zaradio je kuću. Fantastično. Koje su to godine? To su neke 20. godine, pa on je godine, diplomirao 24. godine i do 29. godine uz pomoć mog dede, po majci, nije mogao da isprosi devojku donde dok nije nazidao kuću. U tome mi je pomogao i moj deda Milan Tabaković, vrsni arhitekta, koji već nije bio prva generacija diplomiranih arhitekata, jer je njegov stariji brat Aleksandar, nažalost, umro vrlo mlad, ali za to kratko vreme dobio je na konkursu projekat Patrijaršije u Sremskim Karlovcima pod šifrom ko hoće časno, ne može lasno. Ja sada teram mog sina da to u glavi u naš autorski biro. Autorski biro. A autori su mogli da budu samo neki fanatici. To je interesantna stvar da neke sekte, neki fanatici, neke nove izmišljene religije su mnogo drčni u tome nego neke velike religije, da ne kažem hrišćanstvo, ali to možda bude i budizam i neka druga velika religija. I pre su u stanju da se žrtvuju za taj idiotizam. I što najglavnije, oni možda ne priznaju rituale, ali njihovi rituali su jedna bolest, jedna zaraza koja kad uhvati kao rak, ne može da se iskoreni. Tako, svi zaboravljamo zakletvu kako se ulazilo u partiju. Ulazilo se u partiju sa jednom kletvom, sa jednom zakletvom, koja na žalost još uvek važi. Ona ima duboke korene i mi se nje ne možemo osloboditi. Znači, svaki komunista prvo je morao da raskrsti sa religijom, a druga tačka je bila da se bori protiv veliko srpske buržuazije. I to je u korenu njihove zakletve. I ta zakletva više se ne ponavlja, ali ono je ostavila tragove. Jer je tako mišljenje da samo ono, jer ono doba je bilo pitanje gde radim. Ne radim nigde ako nisam organizovan i ako nisam zaposlen. Autorski biro nije postojao. Autorski biro je mogao da bude samo neki veliki partijski diktator. A recimo, ja u arhitekturi, ako sam trebao neku banalnu stvar da uradim, a da sam pokrenem, recimo kao adaptacija potkrovlja. Pisao sam članak i u Politici, i ovamo i namo, i već sam nekoliko potkrovlja ilegalno izradio, jer drugčije nije moglo. Ali ako se čovjek pojavi u opštini i traži adaptaciju potkrovlja, oni shvataju to da je to udar na državu. Zato što nisam organizovan, što nemam šefa, jel da, biroa koji ima, mora da ima zaposlene 15 ljudi, a na taj način sam pod kontrolom. A ovako kad ja sam nešto predložim, pa sam umem to da napravim, pa sam to umem, to ništa ne važi. I ona je meni godinama bila jagma i ja kad sam dobio, ušao sam ipak u ULUPUC, Udruženje primenjenih umetnika Srbije, i dobio nagradu za životno delo u svečanoj nekoj sali i pitao se kako je ovo društvo da sam izradio u ono doba 90 potkrovlja, sad je prešlo i 100,
a da sam sva potkrovlja izgradio bez građevinske dozvole. Znači, ilegalno. Ilegalno. Jer drugčije nije moglo, zato što nisam bio ni organizovan, ni zaposlen. Znači, kada je 1. maj, kad se dan rada, ja onda moram da se krijem kao neradnik. Jer nisam nigde zaposlen. Ne, dolazim u 7 sati. Jer ako se ja pojavim u opštini, u građevinskoj inspekciji, oni mene gledaju, ovo može da spava, jel da? A mi moramo u 7 sati da budemo na poslu i onda se mrzimo kao ljudi. I onda ili traže mito, ili se bore da očuvaju državu, da ne razrušim državu. A kada je to probilo i kada je to trebalo da bude neki opšti posao, onda su dali ovaj nekom ko je, jel da, organizovan i ko je zaposlen. I ko je podoban ili spodoban. Jeste, i ko je podoban ili spodoban. Da. Znači, sve što je postojalo, pa iako nije, morao je da bude pod mudrim rukovodstvom odobreno. Znači, kad sam ja imao ovu veliku izložbu Lepenski vir u Studentskom centru 73. godine, onda sam imao na predavanje gde se postavilo pitanje gde je težište u ravnostranom trouglu. I tu je bila doktor Milka Čanak-Medić. Ona ne zna gde je, da, a to se uči u gimnaziji, da. Svakoj gimnaziji. U prvo, čak sada u sedmoletki. I što negdje je izišao jedan student da je pokaže. Znači, ona nije to znala nikak, da pronađe težište. Ali ono što ona kaže, to važi, a ne što kažem ja. Tako je. Zato što je ona podobna. Iz zavoda. Tako je. A ja nisam ni iz kakvog zavoda. Iza mene ne stoji niko. I tako počinje zapravo istorija prebijanja. Pa ne počinje tako. Ja sam imao jedan uvod, pošto me je otac, zato što je bio inženjer, a ono doba morao si da znaš strane jezike, recimo i nemački. Ne samo da budeš inženjer, nego da budeš stolar. Danas mi za sve alate imamo nemačke izraze. Znači, doma imamo nemačku školu, ne zbog Goethea, ne zbog Heinea, nego zbog Schrafzigera. Jel da? I ja sam vrlo brzo, jer mi u kući se je govorilo i nemački. On ima mnoge saradnike, i Nemce, i Ruse, i ostale. Naravno, najbolji tehničari su bili Rusi, a ne Nemci. I ja sam čuo, jer mi majka iz Vojvodine i imala je tri materinje jezika. Mađarski, nemački i srpski. U kući se govorilo srpski, jel da? U crkvi se govorilo srpski, a gimnaziju je završila na nemačkom. A među prijateljima se govorilo mađarski. Tako da sam ja čuo i primio od najranijeg detinjstva taj nemački jezik, pa sam išao u kindergarten, odnosno u dečji vrtić, pa sam tu malo naučio neke pesmice koje sad mi se jave na pamet. Hansen, Klein, Gingalein, Indivajte, Welthinein i tako dalje. Tako da sam mogao da čitam već u drugom razredu osnovne škole, što je bilo recimo 38. godina, i dobio sam lepo ilustrovanu knjigu Direrovskim nekim drvorezom Robinson Crusoe. I tu Robinson Crusoe na pustom ostrvu odjednom se iskrcao neki Petko crnac. I sad on je primetio da Petko nije civilizovan, da obožava neke toteme. I onak da bi boje razumeo, prebio ga da bi ga civilizovao. I to je vrlo lepa ilustracija koju sam ja nevjerojatno u kompjuteru pronašao, da Petko udara, ne Petko, nego Robinson Crusoe udara Petka nogom u glavu da bi ga civilizovao. Da, da. E, a tako je počeo i naš sistem. A da počnemo od jedne stvari, jer sam ja trebao da otvorim izložbu moga vrsnog prijatelja Igora Vasiljeva. I onda sam pisao o polku Igorovu, pošto moj bio Igor. I onda sam govorio o tome, a to su naravno izbacili iz kataloga, kako je Lenin, da bi stvorio novu inteligenciju,
pobio najveću koncentraciju studenata na svetu. 50.000 studenata u Sankt Peterburgu. Da bi mogao da upiše radničku klasu, to su isto bili i kod nas posle rata. Komunisti su odmah dobijali penzije da putuju po svetu. Ako su bili radničkog porekla, ali nikako čak ni seljačkog, jer to su bili kulaci. Da. Ali ne govorimo inženjeri, kapitalisti, industrijalci, oni nisu mogli nikako. Oni su tek bili na crnoj listi, da. Jer da bi se upisao 45. 6. na fakultet, mora si prvo da imaš karakteristiku od svog dušebrižnika, onda si morao da imaš radne akcije, pa još ako si bio udarnik na radnoj akciji, nikad nisi mogao, ako si bio nekog nezgodnog porekla, da budeš udarnik, bez obzira ako si udaro dobro. I to je trajalo sva sreća kad sam ja trebao da upišem prvu godinu. I onda mi moj porodični prijatelj, mogu da kažem i saradnik, Grigorije Samojlov, kozak iz Taganroga, profesor univerziteta, koji je sa mojim ocem radio bioskop Beograd, koji je bio tehničko čudo svog vremena jer imao air condition. Mislim, na Balkanu nije bilo drugog čoveka koji će u ono doba da napravi air condition, a danas kad čovjek prolazi nekim uskim ulicama, pokisne od air condition koji su na sve strane. E onda je to bilo čudo svog vremena i oni su još na ploči na ulazku u bivši bioskop Beograd, koji je sada neko pozorište. Javio je da je uveden prijemni ispit. Jer donde su bile takozvane pištolj diplome. Znači, vrati se... Šta je to bilo pištolj diploma? Pištolj diploma, e sada i među komunistima ima velikih ljudi. To ne znači da su svi bili nesposobni. Kako naravno, Bog deli talente, desi se da i neki najgori SS-ovac može da bude naučnik. Tako je. Pa je bila jagma, recimo, posle rata, ko će da pokupi više tih nemačkih naučnika i da im oprosti sve nacističke zločine što su radili, ako su bili veliki naučnici, kao recimo von Braun. On je pravio rakete koje su uništili London, jel da, V1 i V2, ali to mu je sve oprošteno, nije suđen kao ratni zločinac, nego je kao malo vode na dlanu prebačen u Ameriku. Tako smo i mi imali taj slučaj da su u logoru na Adi Ciganli, gde su nemački zarobljenici spavali u zemunicama, gde su pravili klompe od lipovine i od dela od džakova za cement, našli glavnog inženjera za Panamski kanal. Odmah ga izvukli, dali mu stan u Dobračinoj ulici i njegov sin Werner je završio prvu mušku gimnaziju i fakultet sam, Werner Schreiber. Tako da se čudne stvari događaju, tako da ja nisam apsolutno, za neku apsolutnu čistku. Dobro, ali šta je značilo pištoljske diplome? To vam kažem. Pištoljska diploma, čak je bio Glišić, ja sam završavao 4. razred gimnazije na brzinu za 3 meseca, 45. godine, i došao neki Glišić koji je bio u Partizanima, znači imao je 15 godina i stavio pištolj i prošao. Profesoru stavio pištolj za vreme ispita? Da, kad se stavi pištolj. I to je bio ritual. Nije trebalo dalje pištolj. E, ko je spasao čas Beogradskog univerziteta, to je Radivoje Kašanin. Radivoje Kašanin je bio veliki srpski nacionalista koji je negde iz Sibira došao preko Dobruđe ili da kod nas ovde, ali je bio i veliki matematičar i nije bio nikada komunista, ali su komunisti prihvatili ove stare profesore dok ne izgrade svoj kadar. E sada, novi kadar je bio recimo Bogdan Bogdanović, salonski komunista. Ali on je ipak bio neki umetnik, on je obeležio kako tako kao umetnik komunističku epohu, te i njegove spomenike sa neke druge strane treba čuvati, jer nisu bili socrealizam. E on je, kad je dogurao do gradonačelnika Beograda,
kad su pronašli da cincarska porodica Karamata u Zemunu, da je njihova kuća muzej. I na tome to mi je pričao i Kosta Karamata, moj dobar prijatelj, iako se nismo videli dugo, da je Bogdan priznao kako je kod mog profesora Deroka postavio pištolj i profesor mu je rekao, kolega, položili ste. Prošao si. Međutim, to nije moglo kod Radivoja Kašanina. Od osnovne škole muka živa za decom sa tom matematikom. Roditeljski sastanci, ukinite matematiku da se deca ne muče. E sada, to moram da pređemo na vašeg oca. Postoji neki i na našeg prijatelja, zajedničkog Srbijova Živanovića. Jer on je pronašao na Papu i neko zaostalo pleme u Paleolitu koje nije imalo čip za pismenost. Ja sam predstavio i očekuo jednu emisiju mog prijatelja Milana Stane Savljevića, koji dan danas priznaje da ne može da nauči da piše. Znači, to mora da se ima u glavi. I opet da pomenem jednog ruskog matematičara i filozofa, Ljev Pontragin, koji kaže, arheološka iskopavanja počinju se u glavi. Ako nemaš to u glavi, preneseno sa generacije, nećeš znati šta traži, nećeš moći da tumačiš. E, sad ovo je dobar šlagvord za uvod u priču o Lepenskom viru. Zašto? Zato što mi hoćemo zapravo da ispričamo našim gledalcima danas, Peđa, nekoliko momenata. Ko je otkrio Lepenski vir? Da. Kako je Lepenski vir preseljen na drugu lokaciju zbog potapanja, jel tako, terena, zbog izgradnje Đerdapske brane? I kako je Lepenski vir interpretiran u nauci na način koji zapravo nije odgovarao onome što je na Lepenskom viru bilo pronađeno. E sada, da počnemo iz početka. Ko je otkrio Lepenski vir? U nauci stoji i dan danas teza da je Lepenski vir otkrio profesor Dragoslav Srejović. Međutim, mi smo došli do dokaza da Dragoslav Srejović nije pronašao Lepenski vir, da je on došao na otkriveno nalazište i počeo sa iskopavanjima, ali da su lokalitet Lepenski vir otkrila dvojica drugih, da kažemo, jedan istoričar umetnosti, a drugi arheolog, Obrad Kujović i Ivica Kostić. Da krenemo od početka. Da krenemo redom. Znači, ovako, cela istorija ne počinje od 41. ali sve mora da je pronašla neka radnička klasa i sve mora da je bilo pod nekom revolucionarnom obojenosti. Hvala na pomoći. Bio to recimo 27. mart, koje se zna da su organizovali Englezi, pa sve nadalje. Znači, sve što je pronađeno, sve je moralo da bude obojeno radnicima za borbu za njihova prava protiv eksploatacije, protiv buržuazije, naravno protiv ropstva, ne možemo da kažemo, jer u tom sistemu su baš svi bili robovi na kraju. Tako da su Lepenski vir sa oproštenjem 36. otkrili Amerikanci, ali tome je učestvovao i upravnik ili direktor etnografskog muzeja Grbić. I ja to znam lično, zato što sam se veoma družio sa njegovom sinom Bogdanom u Gracu. On je bio čak pomoćnik meni tehnički na mojim izložbama. Pričao mi je o svom ocu, jel da? I o tome su ostavili literaturu u bibliotekama. Sve te knjige su nestale. Znači, to je bila čistka. To se čarobno dogodi preko noći. Samo nestanu dokazi. Znači, to 36. godine, bar je bilo označeno mesto, nije dato ime, ali je pronađeno mesto i sad izbio je rat, pa relativno brzo. Tako da tu nije rađeno ništa.
E, ali onda... Ali onda je bila ekipa i naravno poslali su one koji mora da se akaju po terenu. A bio je na... biti arheolog zahteva mnoge sposobnosti. Među ostalima, da budeš i zdrav, da možeš da pešačiš, da možeš da izdržiš i neprijatne situacije, da preživiš i hladnoću, i zimu, i kišu, i tako dalje. A bio je jedan takav očigledan junak u zavodu i njega su izabrali da ode. A njegovo ime je bilo Obrad Kujović. Obrad Kujović. Pričamo o jednom zgodnom arheologu. Znači, visok, razvijen, lep čovek, kadar stići i udeći. I na strašnom mestu postojati. I uzeo je mog školskog vršnjaka, Ivicu Kostića, koji je bio izvanredan crtač i karikaturista. I imao taj čip geometrije, jer je prvu godinu završio na mašini, pa je onda, pošto je imao više smisla za umetnost, a na mašini se kotiraju crteži na milimetar, u arhitekturi na santimetar. Tako da on kad napravi crtež, on je kao mašinski. To je zapečaćeno. Zapečaćeno. Ja sa njegovom ženom tražim karikature koje je pravio i koje smo se svi smijeli. Znači, imao je šire likovno obrazovanje. Znači, ekipa je bila strašna i na svom mestu. Perfektna ekipa. I oni su to radili, ostavili dokumentaciju. Ali samo da kažemo za naše gledalce, da malo pojasnimo. Znači, Obrad Kujović, ovaj zgodni. Jeste. Ovaj zgodni. I ovaj Ivica Kostić koji je imao čip za prepoznavanje oblika i fantastično precizno crtanje, su otišli na Lepenski vir, na obalu Dunava, da bi izvršili prepoznavanje, jel tako, crtanje i sve ostalo terena pre nego što će on biti potopljen zbog izgradnje Đerdapa i onda su tamo pronašli zapravo nalazište. Da vam kažem samo jedno moje iskustvo sa Ivicom Kostićem. Ja sam njega izabrao jer smo morali da držimo traku tako da kad smo polagali geodeziju, onda smo morali da budu bar dvojica. Ja sam njega uzeo ne zato da ja njega vučem, nego da i on mene malo vuče. Te smo zajedno kod profesora Dražića položili geodeziju. Znači, orijentisao se na karti, položili smo zajedno geodeziju i nema ništa da se zameri toj ekipi koja je ostavila potpuno tvrdu dokumentaciju. Tako je. Koja se nije pominjala nigde. Koja se nigde nije pominjala i koja se, tako reći, do dana današnjeg. E, zašto? Pa zašto? Da vidimo. Zato što je još 1941. godine Obrad Simović ušao u jugoslovensku vojsku u otadžbini, jer je bio iz tih južnih... Obrad Kujović, govorimo o njemu, tako je. Jeste. I što najgore je, sačuvane su njegove slike i zaista je bio... U odeždi. U odeždi. Četničkoj. Svaka devojka bi se zaljubila u njega, to možete i vidjeti. Apsolutno se slažem. Znači, jedan lep, dekorisan četnik, ali, boga mi, vjerojatno i opasan. Da. Znači, njegova prošlost nije bila spodobna. Njegova nije mogao da napreduje u zavodu zbog prošlosti. Ali zato... Jer mora sve da bude pod mudrim rukovodstvom partije. Tako je. Ja sam onda dam malo šire gledište na to. Kada je ustanovljena sovjetska vlast i kad su hrišćani verovali u besmrtnost, one su komunisti u Sovjetskom savezu, u Bolševici, da ne uvredimo neke komuniste, pronašli, imali nekog Mičurina koji nije razlikovao genotip i fenotip, pa je napravio neku ozimu pšenicu, pa su napravili institut za večnost. Jer su smatrali kad otrgnu nauku od religije, da će ona sa pravom naukom da ljudi žive večno. To je trajalo nekoliko godina, posle su sve te naučnike pobili da su napravili neku partijsku grešku. Ali 1942. godine kad je priteglo, oni su zasejali
ceo Sibir ozimom pšenicom. Ne razlikujući genotip od fenotipa, jer su uzdigli Mičurina na ogromne visine. Kako oni sad imaju pravu nauku koja nije vezana za religiju, za kreacioniste i tako dalje. I komitet je odlučio da žito rodi, a žito nije rodilo. To je ovako jedan mali širigod. To je odlična ilustracija. E sad, ajde da se vratimo na našu priču. Ali tako isto, ako se radi o arheologiji, i ona je odvojena od religije. Tako je. I mora da se imaju kadrovi. Ovo nam svedoči naš prijatelj Srbojub Živanović, da je on bio aktivista komunistički još u gimnaziji. Ne, to sada pričamo o momentu kada su, dakle, Obrad Kujović, Ivica Kostić otkrili Lepenski vir, ali nisu bili spodobni da nastave istraživanja. Dokumentaciju su predali zavodu, jel tako, ali dokumentacija je bila čamila u nekim fiokama, do pojave Dragoslava Srejovića spodobnog, koji preuzima dalja istraživanja na Lepenskom viru, a sada vi kažete to što ste hteli, da je profesor Živanović ustanovio, odnosno tvrdio, svedočio da je Dragoslav Srejović bio šta? Pa prvo bio aktivista, pa onda je napredovo. I onda, da bi se osigurali u tome da on bude jedini autor, bilo je vrlo teško ući na teren. Tako da, na primjer, sa Oxforda jedan renomirani naučnik za mezolit i paolit, John Nandris, nije pušten na teren. E sada, ko je bila straža i kakva je ekipa napravljena? To me zanima. E, ekipa koja je trebala da ide, naravno, uvek mora neko da pazi. Da, to je normalno. E sada, ovde su mogli da budu samo provereni oni, prosto rečeno, udbaši. A ko su bili udbaši, da na neki način budu bliži arheologiji, to su bili oni studenti koji nisu mogli da polože nacrt na geometriju kod našeg profesora Petra Anagronstija, koji je kao carski Rus nas drilovo u nacrtnoj geometriji, koja je sad ukinuta na arhitektonskom fakultetu. Po meni nema arhitekture bez vežbe u nacrtnoj geometriji. Ali su oni bili podobni, oni su čak mene hteli da izbace. Međutim, ja sam njih vrlo dobro znao. Tu smo prekinuli našu istoriju prebijanja. Moj prijatelj Bora Pekić proslavio se sa knjigom Prebijanja u trećoj muškoj gimnaziji. Međutim, prebijanja su bila s vremena na vreme, kad se pređe neka crvena crta, na svim univerzitetima i na svim školama, na svim akcijama. Tako reći svuda. Tako reći svuda. I bio je jedan trenutak kad su se menjali tačkice za bonove i kad su aktivisti, jel da možemo kažemo politički komesari, ubeđivali narod, ne narod, nego studente, pa su pravili u svečanoj sali veliki skupovi da se objasni kako će sada potekne med i mleko kad se tačkice promene za bonove. Meni ni danas nije jasno šta je. Jer smo onda i leb ulazili na, dobijali na bonove, s time što su u pekarama sekli bon i lepili ga lepkom od brašna. Pa možda su i tačkice bile bolje, ali to je trebalo marksistički objasniti. E sada, ako neko postavi pogrešno pitanje, onda nastupa ono ubeđivanje, jel da, koje sam pročitao, kako je i Robinson Crusoe ubeđivo... Petka. Petka. Najbolji način da... Bum u glavu. Najefikasnije. Jeste. I što najglavnije, nisu to radili baš studenti sa našeg fakulteta, jer oni su samo ukazivali udbi koga treba premlatiti. Znači, oni su bili podkazivači. Znači, oni koji su mene, Konstantina,
Stefanovića i Predraga Petrovića, uveo nas je Ranko Findrik da sednemo. Mi smo se mislili da li da uđemo kad se pojavio Ranko Findrik i pokazao nam mesto. Gde? Gde vas je uveo? To je u svečanu salu tehničkog fakulteta, ona koja izlazi na fasadu sa stubovima. Dobro. I šta se onda desilo? E onda, mi smo sedeli kod vrata, ona su prvo mene svukli, gazili me nogama, ali ja sam bio utrenirani sportista. Ono što je nama sportistima bilo najteže, da nas uvek tuče neko koga mi inače možemo odmah da smratimo. Iako sam ja bio plivač, a nisam bio bokser, ali sam i cepao drva, radio na gradilištima i tako da, imao vrlo jake i ruke i noge. Nisam imao baš najbolje reflekse, ali sam jednim udarcem mogao da... Da smlatite trojicu. Jeste. Tako da su mene gazili nogama, ja sam uspeo da im cepam odela, da se dignem, da udarim nogama onoj ko me tuko, da razvrnem leđima šipove vrata, da se okrenem nekoliko puta, da nokautiram nekoliko njih i da pobegnem u potkrovlje. A za mnom, dok sam ja trčao, neko je trčao brže, to je bio moj prijatelj, ovaj Kosa Stefanović, mi smo se trkali. Bilo je ovako, na 100 metara on je 10 metara ispred mene. Na 400 metara ja njega stižem, na 1500 metara ga prestižem, on dalje ne može da trči. A ja trčim i maraton ako treba. Tako kad sam ja trčao u stepenice, jer me niko ne može stići u stepenice, on je uskočio u tramvaj i pobegao. A ovaj treći Peda Petrović nije bio ovaj sportista, njega su udarili nekoliko puta, onesvestili ga i počeli su svi ovi premlaćivači pojurili za nama. Batinaši. On se nekako izvuko. Inače, da smo bili uhvaćeni, mi bi izdržali po 4 godine. A šta ste vi uradili to tako strašno? Osim što... Evo šta je bilo. Da. Objašnjavali su ovi rukovodioci kako je to dobro. Onda se pojavili, što najinteresantnije, oni uopšte nisu znali, recimo, paritet zlata, neke delove. Neki najcrniji narodni neprijatelji su boje znali marksizam nego oni, pa oni postavljaju neko pitanje iz marksizma, pa ih osramote. E, sada, bivaju premlačeni. Ja se sećam da je neki Nikolić bio tako premlačen da je skoro oslepeo i da je izdržao 4 godine. Znači, počelo je to, ja sam zakopčavao svoju vindjaku, bio spreman odmah da reagujem, ali ipak je došlo napad na mene iznenada. Sve je to opisao Srđan Cvetković u svojoj knjizi. Znači, ostavio je zapis za vremena i šta je bilo iza toga ko je učestvovao. Jer mene je pozvao Dule Milenković, koji je bio oficijalno najglavni komunista, da on u tome nije učestvovao, da se izvuku. Ja dotrčim kući, moj otac nije bio uhapšen i kažem, prebili me komunisti. A znate što mi kaže otac? Tako ti i treba. Da sam ja tvojih godina, gde bi ja već bio? Dobro, Peđa, ajmo sada samo... Ali sada ja dolazim na gradilište, a straža je oni koji su me podkazali da budem premlačen. Eto. Sad možete misliti kako se gledamo. Da. I hoće mene da zadrže. I kako ste vi uopšte, kada je bilo toliko kontrola i toliko nadgledivača, da kažemo, tih bivših batinaša i ostali, kako ste vi uspeli da se na neki način, ne mogu reći prošvrcujete, jer ste dobili zapravo mogućnost da odete na Lepenski vir? Ko vas je beše poslao ovaj? Evo, ispričat ću sve po redu. Ajde, pošto nemamo mnogo vremena. Bila je velika reklama i ono što je meni važno, nisu se pojavili sa svojim crtežima arheolozi, jer ne znaju ni da crtaju, nego geodetski snimak terena. Ja sam bio u muzeju i odmah izvukao ovako par čarti i sve mi je bilo jasno ko groma. Kako izgleda ovo. I okupila se gomila od mene i ja već počeo da propagiram moju teoriju i to je došlo do direktora Laze Trifunovića koji me je pozvao, ali kaže kako sad ti da odeš? A pošto sam bio poznat kao dobar modelar, onda smo našli izlaz da za muzej radim
model, model u 1 na 5. Dobro. I tako ste otišli na Lepenski vir. Sam imao, ja sam ga pokazivao, ali ga nisam dao iz ruke. Jer su mogli da kažu da nisam dao. Da. Znači, kad ovaj pokažem ovome premlačivaču, i možete misli kako se gledamo, onda on hoće to da uzme, a pa da mi ne vrati. E, ne može. Ne može i ja ostajem tu. I pošto ste vi došli kao takvi na Lepenski vir, vi ste, dakle, sada svedok svih tih događanja koja su se zbivala 60. godina tamo. Yes. Lepenski vir se otkopavao, Dragoslav Srejović, koga smo pomenuli, pomenuti, je li tako spodobni, bio je rukovodilac istraživanja, yes, iskopavanja, i on je odmah ustvrdio šta? Da je Lepenski vir, kaže, na uvali naselje. I ta pogrešna konstatacija provlači se do dana današnjeg u svim naučnim radovima, enciklopedijama, yes, i drugim publikacijama koje govore o Lepenskom viru i koje ga određuju kao naselje u uvali, a vi ste lepo utvrdili da to nije bila uvala, nego greben. Pa to bi svaki, znači, to je... svaki seljak bi znao to. Da. Drugo, uvala i greben. Svaki skaut, svaki ferijalac bi znao da se šator ispod planine u uvali ne razapinje. Jer posle prve provale oblaka, ode šator. Odu svi šatori. Tako je. Prema tome, ako je to šator i neka provizorna gradnja, ona mora da se pravi na greben. Da. Druga stvar, samo da da iskoristimo ove eksponate koje ste doneli ovde. Da. Druga stvar koju ste vi utvrdili, a koju opet Dragoslav Srejović pominje u svojim knjigama. Dragoslav Srejović nije mogao da prepozna ono što se vežba u predškolskom uzrastu. Tako je. Postoje razne igre da se prepoznaju osnovne geometrijske figure, s time što deca mora da uklupe u rupu koje određenu oblika. Mogli bi da napravite jedno produžetje, sad se otvaraju mnogi vrtovi, ima i nove igračke i bolje nego u moje doba. On je to primetio, pošto u glavi bio je jedan Englez svojevremeno, pre mnogo godina, zvao se Rickvert, koji je kazao da je kuća u raju bila kocka. Naravno, to je formula za jednu misao u glavi, koja je urezana čip u glavi. I ono što kaže Pontragin, ako nemaš čip u glavi da razumeš geometrijsku formu, onda nećeš je inače. Tako je. To je rekao čak i Siniša Temerinski. Dobro, i šta sad imamo na Lepenskom viru? I on sada prepoznaje da je to trapez, a ne vidi da je to kružni isečak. Mi govorimo o kući. Ja mislim... Mi govorimo o Lepenskoj kući sada. O osnovi Lepenske kuće. O osnovi kuće u Lepenskom viru. I to je ušlo tako tvrdo. Tako je. Kad ja njemu kažem i gledam geodetske snimke, imam oči da vidim, kao najobičniji seljak. Jer on zna, na primer, to mi Raša Popov priča, da je u ravnom Mokrinu, ljudi poznaju gde je sade vinograd, gde je zemljište ocedito. A kamo li čovjek u Đerdapu gde su ovolike krivine na brdima, da čovjek ne prepozna. E sada on malo diplomatski gleda, pa kaže nije trapez, nego trapezoid. A trapezoid je samo to kad ovaj ugao alfa je različit od ovog beta. I ništa više, nema tu ničega romantičnog. A isto, kad kažem da je to uvala, a on kaže, jeste na kraju prizna da je uvala, ali uvala sa uzdignutim dnom. To je kao pametan idiotizam. Otprilike nešto. Da, ima još mnogo drugih detalja o kojima svedoči i profesor Srboljub Živanović, naš antropolog koji je bio takođe na licu mesta, koji je tvrdio da i video svojim očima, to ste i vi potvrdili, da su mnogi arheolozi tada koji su radili na iskopavanju bacali određene predmete koje bi iskopali kao nevažne, pa su onda skakali da ih izrone, da ih ipak sačuvaju. Da je bio teško omrznut među studentima.
Evo zašto. Ko? O kome pričate? Pa, na primjer, konkretno o Vladimiru Lekoviću. Najkonkretnije. Ako hoćete ime i prezime, da ne kažem, a ja znam mnogi. Da. Vladimir Leković je jedna briljantna figura. Jedan arheolog koga sam imala veliku čast i zadovoljstvo da poznajem. Pa divno. Da, predivan. Kako ne? Kaže, mi radimo, mi otkrivamo, onda moramo Srejoviću da pripremimo, pošto je bio gurman, neku specijalnu ribu ili hranu, i on se potpiše na ono što smo mi uradili. Da. Međutim, neki put oni studenti nešto nađu, odnesu njemu, on kaže, bacite, to nije ništa. Da. Međutim, šta je to bilo? Poslije on rekao da je to jelen u šumi, a ja sam pronašao da je to bočni izgled šatora. Znači, velika razlika u tumačenju, kao što je za centralnu tačku u težištu trougla bio ovakav jedan oblik koji on utvrdio da je to žrtvenik. E sada, ako je arheolog, onak je moglo da je, jer je tu odmah bilo i ognjište. U ognjištu ima i gareži, i nagorele kosti od raznih životinja i tu se pravi mnogo analize, a u ovome nema ništa, nego je ova rupa još izbrušena. Oštro izbrušena. Zašto? Zato što je u nju bio udenut glavni stožer koji je nosio hram, koji se okreto, ovo je bio ražanj, na ognjište i mogu da se smakne sa ognjišta da pečenje ne zagori. A pošto je tu šator morao da ima neku rupu, ovde se slivala voda, slivala se krv, znači prvo je pronađen čiviluk, pa onda šifonjer. Znači tu su kašili sve i onda kad bi voda podrila ove temelje, ovaj stup bi utonuo, zato je ovde bio ovaj oluk sa prelivnikom. I tu nisu nađeni nikakvi tragovi, jer da je tu paljena neka masta, da je tu bio neki mali žrtvenik, iako je ovo veliko, ovoliko je po 60 cm. Ja sam jedva dizao to. Uvis. I tu je isto ušlo u literaturu da je to žrtvenik, zato što je to rekao profesor. Zato što je to rekao akademik. E sada, da neko u osnovnoj školi nije razlika ove dve figure. Znači, u dečjem vrtiću bi dobio packe, ali ko da bije akademika kad ne može da prepozna ove. Ali, ako sada ja nešto govorim, a tu su novinari, oni, to je ona zakletva komunisti, da su raskrstili, jel da, sa svim i svačim, oni beleže ono što kaže onaj koji je iz zavoda. Recimo Milka Čanak Metić. Bez obzira što je... To je ona što nije znala gde je težište trougla. Jeste. Imam slike sa tome. Da, da. Kako je izišao student da je izračuna. Da, ne, verovatne stvari. Ja ne bih mogao da branim doktorat. Ne, verovatne stvari. Jer sam imao kod moga profesora Grka, inače, Sokratesa Dimitrija, pošto on nije imao baš čip za matematiku, ali je angažao najboljeg matematičara u Austriji koji se zvao Adolf, to je moj Adolf Hohenester, u kojem sam ja samo počeo da izračunavam. Jer ovo ne može da se uradi, da se obeleži bez centra krivine. E sada, ono što ja optužujem sada, da iskoristim ovu emisiju, da je on na svim osnovama, to je ne znam, 56, ne znam i koliko, osnova, uništio ovu tačku C. Jer nije prepoznao. Iako sam ja kazao... Ajde da ponovimo još jednom. To je jako važno. To je vrlo važno. To je jako važno. Znači, spodobni Dragoslav Srejović, koji je bio rukovodilac istraživanja Lepenskog vira, najstarijeg arheološkog nalazišta na našim prostorima i u Evropi, je uništio tačku temelj, je li tako? Centar krivine. Centar krivine pomoću koje se moglo dalje rekonstruisati. Jedino se moglo. Jedino. Ja sam morao da polažem kod Adolfa Hohenestera šta sve mora da se uradi
po Pitagorinoj teremi, da se podeli na sitne kvadrate, a ja bi podsjetio još na jednu stvar. A ja bih samo, Peđa, nećete zaboraviti to. Samo bih htjela da se nadovežem na ovo, ovo što je Srejović uništio. Nije samo to, nije to jedina stvar koja je uništena, jer Aleksandar Deroko je rekao, postoji film, postoji dokumentarni zapis o tome, da je preseljenje Lepenskog vira bio najveći arheološki masakr 20. veka, upravo iz tih razloga pomenutih uništenja dokaza i prenošenja tih objekata na drugu lokaciju, kada su se potpuno uništavali svi ti objekti koji su kasnije trebali da budu rekonstruisani. I niko nije odgovarao. Pa naravno, pa ko da odgovara? Pa mi pričamo, ali Peđa, mi pričamo zapravo jednu veoma dugu i veoma tužnu istoriju prebijanja. Ja je baš, evo, volim tako da nazovem, zato što je to u suštini to. Kada vi imate spodobnost i imate određene odrešene ruke da možete od struktura moći i vlasti da radite ono što hoćete, pa ko vam tu može šta? Ja sam prvog dana kad sam došao na teren već napravio model prema najmanjoj kući. S time što postoji ljudski faktor, odmah se sprijateljio sa zvaničnim fotografom, igrom sudbine, Srejović je to objavio u svojoj knjizi. Da nije se to dogodilo, ja ne bih mogao da branim doktorski rad. Da. Ali ja sam predvideo da starija kultura, jer evo šta je bilo, ova tačka C bila razmerena na kosom terenu, a kad su ispravili teren, onda je ona ostala malo na visini. I to ga je zbunilo da je nije tražio. Ali ja sam rekao da je morala postoji neka ranija kultura, a na samom terenu ja sam pisao u jednu ukoričenu svesku štampanim slovima. To je, mi arhitekti ne umemo pisano da pišemo, ali vrlo čitljivo. I odmah kad sam se vratio sa terena, objavljeno u časopisu Umetnost 16, sve ovo što vam pričam, kompletna i suština ideje, pre nego što je izišla njegova knjiga. A Zagorka Letica krajem godine otkrila na Vlasu potpuni Lepenski vir. E sad, šta znači, šta je pravo naučno otkriće? Kad ti znaš šta tražiš, kad to predvidiš i kada to možeš da naćiš. E sada, pošto je toliko popularizovan taj Lepenski vir, ispada da je on jedino naselje. Međutim, isto toliko značajno je naselje Padina. Naprimjer, koje ima jedan izuzetan nalaz, a to je 16 pokojnika sahranjenih u obliku tetrapaka, a iznad njih, bez kuće, nalazi se jedan mamutski kamen upretnik. To nema na Lepenskom viru. A to se ne prikazuje uopšte. Zbog toga što je bio sukob između univerziteta, gde je bio Srejović, Akademije nauka, gde je bio Borislav Jovanović, pa i muzeja gde sam ja bio eksponat. Nikakve saradnje među nama nije bilo. I šta je bilo? John Andris je otišao da radi onda u Rumuni. I tamo ima niz naselja. A još nije sve otkriveno. Čekamo nova otkrića. A pravi naučni dokaz da ti unapred predvidiš i da se to otkrije i da se to može ponoviti. Znači, to je... Znači, Srejović je mene pokro. Mogu da ga optužim. Evo, neka vidi ceo svet. Da. Znači, on je precrtavao moje crteže vrlo naivno, osjeća se da tu nema ruke, ali nije dao aparaturu kako se to radi, nego samo kao rezultat. Da. A još jednu stvar, da neko ne pomisli da sam ja pravi matematičar. Međutim, matematika je počela kao sveta tajna.
I najinteresantnije, to su recimo bili Pitagorejci. Ali u novije doba odvojila se ta grana matematike i postoji sajt Sacral Architecture. Znači, u zavodu, ako kaže sveta tajna, odmah te svrstaju u Baba Vangu. A ako kaže Sacral Mathematic, e onda, i to je jedna svetska organizacija u celom svetu. I sad zamislite, tu sam, eto, pripremio jednu stvar, da ja dobijem pohvalu, evo neka vidi kamera, mučio sam se sa prevodiocem, da me pohvale turski matematičari. Znači, ne istoričari umetnosti, ne arheolozi, ne umetnici, ne političari, nego sakralni turski matematičari. E sada, engleski jezik je prost, turski je prost, lako se prevede na engleski, ali mora se prepevati. Pa se izvinjavam ako nisam baš sa svim tačno prepevo. I ovde me povezuju sa Pitagorejcima, ali ne navode moje ime, ali navode moje crteže. U kome nije trapez, evo to možete da vidite. Nego je kružni isečak. Nego je kružni isečak. Da. I povezuje me sa Pitagorejcima. A Pitagorejce pratim skroz do današnjih dana. Prvo sam mučio mog profesora Tomekovića u 7. razredu gimnazije, zato što smo mi u predubeđenju da iz Grčke dolazi samo demokratija. Nije, iz Grčke dolazi i aristokratija i tiranija. Jedna i druga ne mogu dugo da traju, jer imaju svoj početak i svoj kraj, kad zabrljaju to, totalno. A Pitagorejci su bili aristokratska teroristička organizacija koja je imala za cilj da uguši svaki demokratski pokret ma gde se on javio. Na čelu njihove banditske kolone išao je atleta Miles i mlatio batinom demokrate. Ali su ovekovečili matematiku. To je ostalo u svim vekovima i bit će i nešto drugo, ali Pitagora ostaje. I povezuju me sa Pitagorom. E sada druga stvar, pošto ako hoćete da podelite prostor na jednake geometrijske slike, možete samo na dva načina. Jedno na kocke, a drugo na ravnostavne trougle. A to ima, trouglom se bavio Pitagora. A to je vrlo važno čak i za definiciju pisma. Jer kad se definiše vinčansko pismo i kad se definiše ona kugla koju je pronašao Hristivoje Pavlović, koja je ostala nerazjašnjena u nekoj fioci, jer, do dan danas. Do dan danas, jer nije akademik nijedan ni pokušao da dešifruje. Onda možete da primetite da su ovako ko neki čuperci, ko neke... Da, to je kugla koja je pronađena na Lepinskom viru, jeste, da kažemo za znači, naše gledalce. Azbuka, i koja je sva u znakovima. Koja na toj kugli može se svrstati pod formu ne kocki, ne krugova, nego troglova. Tako je. I to je vinčanska azbuka. I to je ova kugla koja još treba da se utvrdi da li je baš sa Lepenskog vira, ali koja je stojala u fioci godinama i sva sreća nije uništena kao literatura. Kao i ja kad sam izložbu, napravio sam brošuru u 500 primjeraka, podelio u 40 biblioteka, 40 primjeraka, u svim bibliotekama ta knjiga je nestala. Znači cenzura. Znači cenzura. Jeste. Da. Peđa, dakle, čitavu ovu priču, koju smo mi danas pričali, čitaoci mogu da pročitaju u knjizi Istina Lepenskog vira, gde ste vi vrlo detaljno obradili ono što se dešavalo na Lepenskom viru. Ne samo ove događaje o kojima smo, koje smo sada pominjali, nego ste dali i vašu rekonstrukciju kuće, terena i tako dalje. Sa kažem ovim dodatkom, jer ovo je novo dopunjeno izdanje, sa dodatkom ove istorije prebijanja koja je apsolutno jako bitna radi poimanja mehanizama moći
i istorijskih interpretacija koje se dešavaju, je li tako? A pošto je ovo emisija oslobađanje istorije, mi želimo da našim gledaocima damo na uvid i onu drugu stranu, jer istorija nema samo jedno lice, nego želimo da damo našim gledaocima na uvid i onu drugu stranu, onu drugu interpretaciju i kako su to videli drugi ljudi koji, nažalost, su eto, prekriveni izvesnom dozom, ne izvesnom, nego totalnom dozom čutanja sve do današnjeg dana. Niko ne zna. Prosto možemo da kažemo da je jedna zavera čutanja u pitanju. Kada žele da vas živog sahrane, kada žele da marginalizuju vaš rad, vaše stručno mišljenje, vaše dostignuće, umetničko, naučno, kakvo god da je, ako je nije u skladu sa onim kako to oni žele, onda vas prekriju čutanjem. Se slažete? Hvala Bogu, bar čutanjem, bar nije premlaćivanje. Da, a istoriju premlaćivanja naši čitaoci će moći da čitaju. To su bile radne akcije. Da. To je bilo u moje doba, mene je kačilo branje kukuruza u Sremu, ali su me spasle godine da ne idem na sremski front. E onda, posle branja kukuruza, upali se logorska vatra, onda krenu dušebriznici da nešto objasne. I onda ako neko postavi pogrešno pitanje, nastupa ubeđivanje, odnosno premlaćivanje. I to se razvijalo postepeno, pa je slabilo vremenom, pa je prešlo u zidne novine, pa je se desilo da oni koji su stasali na zidnim novinama su postali ministri kulture, kao recimo Žika Berisavljević. Bio sam prijatelj sa njim, nije bio mrzak čovjek, ali se njegova početna stvar je bila zidne novine na radnim akcijama. Da, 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 pa da, da, od nekud se mora početi. Dakle, pričali smo danas u ovoj emisiji, dragi gledaoci, o mnogim detaljima koji su se dešavali na Lepenskom viru tokom njegovog istraživanja preseljenja na drugu lokaciju, zbog čega, naravno, kao što je dobro poznato, Lepenski vir nikada nije mogao da bude uvršten na listu zaštite svetske organizacije UNESCO, jer je dislociran, što je takođe jedan od užasavajućih momenata, jel tako, da se ovo monumentalno naselje nikada ne nađe na UNESCO-voj listi, ali poražavajuće mnogo više, poražavajuće od toga je činjenica koju sam čula od Hristivoja Pavlovića. Znate šta mi je Hristivoj rekao? Šta? Jer Hristivoj je jedan mali mrav koji svuda stigne i sve zna. Hristivoj mi je rekao, pa jel ti znaš da država Srbija nikada nije ni podnela zahtev da Lepenski vir uđe na UNESCO-vu listu. Što je neverovatno. Nije imala obraz. Što je neverovatno. A mislite da je ipak bila svesna da nije imala obraz. E, to je u redu. Onda donekle da bude oprošteno, jel? Ako si svestan. To je makar početna faza. Da bude svestan da nemaš obraza. Nije imala obraza jer nije imala snage da obori Srejović. Da, da. A mi radimo na njegovom obaranju. Pa evo i ulica se u Beogradu zove Dragoslava Srejovića, to je najduža ulica u Beogradu. Pa čujem i u Kragujevcu, njegovom rodnom gradu i tako dalje. A eto, mi smo danas ispričali priču koliko se nelogičnosti, koliko se pogrešnih činjenica nalazi u njegovoj interpretaciji. Govorili smo o Lepenskom viru. On nije ratni zločinac, nego je naučni zločinac. Peđa, vreme za našu emisiju je isteklo, mogli bismo da pričamo još o tome i sigurna sam da biste nam rekli još pregršt zanimljivih stvari o svemu ovome, ali hajde neka to ostane za neki sledeći susret. Vama puno hvala što ste danas bili sa nama, a vama, dragi gledaoci, želim da i sledeće subote pratite šta se radi u emisiji, o čemu se govori u emisiji Oslobađanje istorije. Moje ime je Vesna Pešić i pošto svako ima Vesnu Pešić kakvu zaslužuje, vi ste evo danas zaslužili ovu emisiju. Hvala, Peđa.
Na kioscima je novi broj magazina Geopolitika. Masoni. Kako je KGB došao u posjed masonskih dokumenata najvećih evropskih loža? Zašto je Kozirjev, zaplenjena masonska dokumenta, vratio Evropi? Mark Jongen, poslanik partije Alternativa za Nemačku u Bundestagu, u intervju za Geopolitiku. Protiv evropskih naroda vodi se kulturni rat. Tema geopolitike Kosovo i Metohija, srpsko-srpski dijalog. Pop Stojiljko Kajević, jedini živi atentator na Tita. Vredi se boriti uprko svemu. Profesor Jevgenij Satanovski, direktor Moskovskog instituta Bliski istok, jedan od vodećih svetskih eksperata za Bliski istok, govori za geopolitiku. Bliski istok, svi prete svima i svi veruju sve. Zdravlje. Milenko Petronijević, izvršni direktor Allen Car centra u Beogradu, o novom metodu odvikavanja od pušenja. Svako može da ostavi cigarete, lako, odmah, zauvek, bez korišćenja snage volje, lekova, trikova i bez gojenja. Slobodan Reljić, povodom dokumentarca intervju s Putinom. Stounov doprinos javnoj raspravi o Kosovu. Andrija Mandić i Momčilo Buksanović, položaj Srba u Crnoj Gori nepodnošljiv. Manastir Tumane, koji čuva mošti Svetog Zosime i Svetog Jakova, postaje mesto novog hodočašća pravoslavnih vernika, Đerdapski ostrov. Gradite svoj identitet. Čitajte Geopolitiku.